Što se tiče koncerata ansambala Doma kulture, folklorni ansambal, negde po tradiciji u maju ima svoj koncert. Da li je to već pripremljeno i je to za kada? Tako je, naravno, ne samo folklorni ansambal, svi ansambli i sve sekcije u Domu kulture, tu negde sredino maja, kraja maja imaju svoj koncert. Ove godine smo planirali da to bude 18. maja od 19.30, u našoj sali će biti, ne u sali Doma vojske, znači da ne naglasimo, tako da će broj karata biti zaista mnogo, mnogo manje nego što očekujemo da bude potražnja, ali u svakom slučaju, znači sve sekcije Doma kulture, sve sekcije folklornog ansambla će učestvovati, očekujem da bude preko 200 deteta koji će izaći na scenu, ne samo deteta, nego uopšte učesnika, tako da verujem da će kao i prethodne godine sala biti prepuna i da će ispuniti očekivanja naših sugrađana, bit će tu neke nove koreografije, naravno neke stare koreografije, ali u svakom slučaju verujemo da će svi izaći i punog srca. Da li to znači da će koncert biti samo u jednom danu, ne kao prethodnih godina, jedno večer budu sekcije Doma kulture, drugo večer bude rezervisano za folklor i hor, ili će sada svi biti skupa? Tako je, svi će biti zajedno. Mi smo ranije godine imali i koncert hora posebno, ove godine ćemo to preskočiti iz, da kažem, tehničkih razloga, da ne bismo duplirali koncerte, pošto se vrlo brzo bliži Pirotsko leto, a počeli smo i da razmišljamo i o Pirotskom letu. Mi ćemo krenuti, čini mi se, 29. i 30. juna ćemo i već imati te naše koncerte, posebno koncert folklornog dela, posebno ove ostale sekcije, kažem 29. folklor, čini mi se 30. bi trebalo da budu ostale sekcije, tako da se ne bi baš mnogo duplirali oko svega toga. Odlučili smo se za ovaj jedan koncert, znači bit će nekih sat i po, možda i malo duže, ali kažem se, verujem da će sve to biti na zadovoljstvo i naše publike i naravno učesnika koji učestvuju u tom koncertu.